jedino što ćeš morat namontirati onaj vrisak dok se budem bacao, ćeš naći nekakav efekt za to onako. Kužiš, jer to neću, kužiš, to... Ma da. Da, pa dobro, onda ćemo. Ok, ja imam ovo gotovo. Izađi iz čopera, ugasi ga. I ovoga... I sad uzmi papir i ovako, zapiši svoj tekst. Odnosno, moj i svoj. Ćeš samo označiti ovaj svoj tamo podcrta da znaš da je to. Čim se opopnem. Nisi spreman? Ok, ovako napiši, ovako na papiru mrljavi, gotočka. Nemoj periće, zariš. Da, pa da čitaš to kuzda, ne moraš sad... Ma neće zapamtit čovječe. Ma ima... Ma da... Ma da, ajde, uzmi neki papir, vjeruj mi, to trebamo tako napraviti, kuziš, nemaš puno zapisat, imaš samo 1, 2...